Gotovo 90% škola u Nišu nije dostupno za osobe, odnosno đake, koji se kreću uz pomoć kolica. Odbor za ljudska prava u Nišu je javnim zagovaranjem uspeo da 2012. godine izdvoji 3,5 miliona dinara u budžetu grada za izgradnju rampi i liftova, ali taj novac tada nije potrošen. U budžetu za ovu godinu predviđeno je 5 miliona dinara za tu namenu, a prva škola u kojoj će biti izgrađen lift je gimnazija 9. maj. Gimnaziju 9. maj učenici koji se kreću uz pomoć kolica nisu birali, već su je upisali zato što je pristupačna, nažalost samo do prizemlja. Kabineti za pojedine predmete u zgradi sagrađenoj 1936. godine nalaze se na prvom spratu. A ne penjem se gore zato što ne mogu. Nekad i profesori izađu susret pa drže dole, ali kad se radi neke vežbe u tim kabinetima, to je već nemoguće. Nije mi baš sve jedno. Volio bi ja da mogu da prisustvujem tom času. Osećam se onako kao da zaostajem za drugima. Da ovi đaci ne zaostaju za drugima, to je zakonska obaveza društva, kažu u Odboru za ljudska prava u Nišu. Grad Niš se tu uopšte ne razlikuje od ostatka Srbije, ali ovo nije pitanje para i ne sme da bude pitanje para, ovo je pitanje ljudskih prava. I ovo je pitanje odgovora jedne zajednice našeg društva na sistemsku diskriminaciju kojoj izlažemo neke naše sugrađane. Odbor je na nedavno održanoj tribini ponovo izneo ovaj problem, zagovarajući izgradnju liftova u školama. Bilo nam je žao što stavimo Vuka ovde u učionici i jednom prilikom smo čak dobili ideju da pokušamo da zajedno sa direktorom i ostalim profesorima da ga odnesemo do gore. Ali direktor je rekao da to nije bezbedno. Roditelji su maksimalno posvećeni i svi zajedno zaista gledamo da tim učenicima učinimo što prijatnijim boravak u ovoj sredini. Grad Niš je posle 6 godina od kada novac za izgradnju liftova i rampi nije potrošen, sada predvideo 5 miliona dinara. Dve škole su u planu za sledeću godinu, jedna osnova, jedna srednja, kako bi se izgradili liftovi i pristupne rampe, kako bi ljudima bili pristupni, kako bi svoje deci omogućili ono što je osnovno, to je obrazovanje. Vuk i Dimitrije, iako svesni da će morati i dalje da odsustvuju sa pojedinih časova, kažu da će lift značiti, ako ne njima, onda mnogim đacima poput njih, koji zbog prepreka, ali i predrasuda, odustaju od školovanja.